Dobar dan ljudi, ovo je Take 2. Krenuli smo pre toga da snimamo i bio je jako dobar intro, ali šta se desilo, zaborili smo da snimamo Tamaš i hvala vam Viktore, hvala vam. Da, zvuk, možete pogledati ako želite da vidite video, ali nema zvuka. Nema zvuka, šalim se ljudi, hvala vam što ste ovde i koristim u priliku da se zahvalim što nam pomažete i što ste iza kamere i iza snimača zvuka, tako da težak je ovo posao, verujte mi. Dobrodošli u još jednu pop kulturu. Bera, si zadovoljan što si ovde? Pa ja sam baš dopalo mi se ono što smo radili prošli put, baš sam uživio snimanje, ali poslije kad sam pogledao šta smo uradili, meni se to dopadaš, tako da, drago mi je da sam tu ponovo. I meni je super i ovo je nešto što je staro otprilike godinu i nešto dana. Ova ideja da. Ovo je naš treći video koji snimamo, ali postala jedna pilot verzija koju smo probali da vidimo kako bi to išlo i šta bi išlo. Još ni mi nismo sigurni kako će se ovo razvijati, ali trenutno ideja pop kulture jeste da nas dvojica kao sveštenici i koji propovedamo jednu formalnu reč u neformalnom svetu, dolazimo ovde i ovo se zvuči zbunjujuće, ali definitivno ću pojasniti što znači da mi kao sveštenici dolazimo u jednu... Ja sam zakucao. Evo, totalno. Znači, poenta je da mi kao sveštenici dođemo i uzmemo nešto iz neformalne sredine, tako donesemo je, u formalnu. Tako, iz neformalnog u formalnu. Da, tato nam je misao pobegla. Ali ovo isplivali smo. Što da. Znači, da vidite da mi nosimo ove stvari koje su kolari, košulje, sakoe, koje nose sveštenici, što mi u našem normalnom životu ne nosimo, niti na našim službama. Pogledajte naše službe nedeljom, sve na ovom kanalu. Da, jedino kada ono nastupujemo u ime crkve, kao na nekim obredima, onda nosimo, ali za potrebe snimanja. Što znači, kad ljudi vide da se neko nosi ovo kod nas u crkvi, ko je umro? Da, najčešće pitanje kad god mi vide, da. Pošto se ljudi ne venčavaju tako često, tako da ovi više umiru. Okej. Okay. Ono što ćemo danas raditi je jako interesantno i ono što smo mi već odradili za vas, a sada hoćemo o tome da diskutujemo, pa da ja ne dužim, prvo pogledajte ovaj mali video gde smo to bili i šta smo radili. Utorak je, oko 15 do 5 je, tu sam ispred crkve, čekam Bero da me pokupi i idemo da se žrtvujemo za pop kulturu. Uskoro ćete znati nešto više, ovaj prvi video iz ove nove epizode, tako da vidimo se uskoro, da vidite gde idemo. Evo Bere. Evo ga Bere. Neki priča. Ajde, pozvam, ćao. Imaži. Bereć Galić. Si spreman? Za šta? Gde idemo, nemoj da kažeš jer nisam još otkrio, ali sve ja ćemo... Ja sam izviđač i uvek sam spreman, dao mi je drago da idem, eto već ne mogu da kažem. U promenadu idemo, da znaš. U promenadu? U tom pravcu. Treba si mi reći onda, ja samo mislim da idemo u arenu. Da, ništa, ajde, otkrit ću malo kasnije gde smo. Ajde, ćao se. Ispred Cineplexa smo i Beriću, šta idemo da gledamo? Njegova ideja, šalim se. Idemo gledamo Južni vetar. Znači, idemo da gledamo Južni vetar, drugi deo. I ovo je sve za potrebe snimanja pop kulture. A sve na preporuku našeg brata Stojčeta. Stojče, brate, šta nam uradi? Stojče, znači zapamtit ću ti ovo. Znači, gledat ćeš i ti Crven kapu. Ili šta već? Ići će s nama u šumu u šetnje. A, iđeš s nama u šumu, brate. Ne, iđe će u operu. E, u operu, može, da, vodimo ga. Tako da, ništa, vidimo se kasnije. A onda, nakon ovoga slede neke impresije ili ekspresije. I snimamo video o tome, o filmu Južni vetar, o uticaju njegovog na publiku, na nas. Tako da, pogledali smo prvi deo, a ovo ostalo se vidimo. Kao što vidite, bili smo u bioskopu. Šta čovjek mora da trpi zbog razbojnika? Pre 30 godina, mislim da bi imao i žestoke probleme da bi nas hrišćani žestoko osudili. Hrišćani, a idu u bioskop. Idu u bioskop i gledaju. Južni vetar. Bukvalno, južni vetar.
kakva katastrofa, šta sve čovjek mora da učini zbog popularnosti. Ja sam mislio da to radimo iz drugih razloga, ali eto, sad se otkrio da zbog popularnosti to radiš. E, ali sad kad si spomenuo jedno, ja skrećem s teme, nekada sam radio, nisam od uvijek bio, iako sam završio teologiju, nisam radio u crkvi i pre toga sam radio u nekoj parfimeriji. I onda su me oni slali u Pančevo na Buvljak da donosim robu, žilete i ono. Šta sam voleo? Voleo sam da kupim stopere. I sećam se u Farhaždinu, u jednom mestu, sad moja supruga išla sa mnom, Kristina, i vozimo se i ja pokupim nekog čoveka. I šta je interesantno, kreće tu neka priča i on mene pita čime se ja bavim, ja mu kažem da sam ja sveštenik i da mu sad ne objašnjam zašto radim u parfimeriji kao vozač, nije to ni bitno u tom momentu. I on kaže meni ovako, kaže, jeli kad si ti sveštenik, gde ja tebe nešto pitam? Jel smijem ja da gledam TV, televiziju? Ja ovako izgubljeno kao, pa mislim, kako misliš, jel smiješ? On kaže, pa sreo sam neke koji kažu da su hrišćani i rekli su mi da hrišćani ne bi smeli da gledaju televiziju. A imali su, znaš koji je bio fazon, govorili su, kao to je kao đavo, glavom u dnevnoj sobi, a rep mu je gore na krovu, kao antena da je rep naš, to je bio fazon. Uglavnom, on pre par godina proživeo i ja mu kažem ovako, slušaj, ja sam sveštenik i ja ti sad dozvoljam da gledaš televiziju. Ali slušaj me, ne smeš da gledaš ništa sem opstanka. Znači, smeš da gledaš opstanak i ništa drugo. S tim da opstanak se... Jer ako slučajno ne one noću posle 12 filmove, nikako. Pogledaj nekad slagalicu, opstanak i to je to. I on je zahvalio mi, bio je srećan, izašao iz kola. Mi smo ga odvezli do ne znam kog mesta. Priča koja nema veze sa ovim. Apsolutno. Ali si me pokrenuo sa ovom pričom kako hrišćani ne gledaju. Okay. Baš tebi idu čudno misli, to moram da primetim. To je definitivno i ja ne bi ja to ništa dirao. Ja isto bolje, da. Imamo nove stolice, to isto moram da kažem. Na prošljima nam je ubila su me leđa. Da, leđa, da ne kažem nešto niže, ali definitivno sad je malo udobnije. Ok, Bera, krećemo dalje. Ja sam poneo svoje puškice i poneo sam, brate, krst. U slučaju da se povampiriš, da posle gledanja filma da ne kreneš da otimaš kola, da ne kreneš druga mladost, tako da eto. Ja ne vraćam se više tamo. Ne vraćaš se, ne. To je to, brate, nije. Ok, Južni vetar, film koji izlazi 2018. Prvi deo. Nakon toga izlazi serija i nakon nje izlazi drugi deo 4. novembra koji nas je i trigerovao da ovo snimimo. Zapravo nije nas on podsjetio, kao što sam već ranije stavio, Stojče nam je preporučio i kaže, brate, bio sam u bioskopu i kaže, kada se film završio i okrenuo sam se, sve su bili mladi i kaže, izašli su naloženi na celu priču. E sada, film Južni vetar, ono što ja moram da pročitam, pošto ne mogu da zapamtim sva imena, je u režiji Miloša Avramovića, prvi deo, ja govorim o njemu sada, scenarijo Petar Mihajlović. I ono što je da je 25. oktobra 2018. počeo se prikazuje u bioskopima. Neke bitne stvari koje film nosi jeste da film prati život ili neku radnju dva drugara, dva prijatelja koji su klinci, ali zapravo su u deo automafije i to jedan je ime Petar Maraš, drugi je Baća. Petra Maraša glumi Miloš Biković, a Baću Miodrag Radonjić. I oni su deo automafije, gde Dragan Bjelogrlica njima glumi kao nekog velikog šefa te automafije. I ono što se dešava se da oni u filmu počinju sa krađom kola i tu se pojavljaju razni drugi likovi. Međutim, u jednom momentu u filmu kreću da se prepliču dve priče kada Biković, koji glumi tog Maraša, zapravo Maraš krade automobil koji je video na ulici, svidio mu se neki Mercedes, krade ga i ne znajući da je to od neke veće njuške, što bi Branko naš rekao, nekog mafijaša ili narkodilera ili narkobosa, ne znam ni šta je, koga glumi Nebojša Glogovac i njegovo ime u filmu je Golub. I tu kreće da se razvija radnja, kreće akcija, kreće jurnjava, pucanja i koje kakve, da skratim priču. Uglavnom, film je akcioni, puno brzine, puno pucanja, puno ludovanja kolima i puno onako loženja na neku celu priču.
E sada, neki još zanimljivi podaci koje sam našao na internetu jeste da je film imao otprilike prosek, to je, stoji na internetu sad, ovo nije tačan podatak, ali oko 360.000 i od 360.000 zaradio 360.000 evra, a zaradio... To je bilo uloženo, da, uloženo da, za snimanje, a zarada je otišla na 2.365.712.000 evra, što pokazuje da je film stvarno imao veliku popularnost i gledanost. Nakon iz kog se izrodila i serija 2019. i ona je imala još veću popularnost i onako, ja sam bacio oko na par serija i kada sam pogledao ovaj film, bio sam onako pogubljen gde su ove scene, ali uglavnom ovaj, to je nadodato. Ono što je interesantno, sajt za filmove, ja ga čitam IMDb, ne znam ni kako se čita na engleskom, ima ocenu 8.1, što je dobra ocena, i 11.000 gledanja. 11.000 ocena, od toga 4.900 ocene su desetke. Ja mislim, sad, ne znam da sam gledao neki film sa tokom procenom. Pa ima ih, ovaj, samo ovo je za naš film onako dosta dobra ocena. Osim ovaj Kursadžija koje sad imaju 9 zarez nešto, ali to je priča za neki drugi. drugi te. Da. Ok, ovaj, ono šta je, što sam isto istražio malo preko IMDb, ko je najviše glasao? Uglavnom, najviše su glasali muškarci i to ovaj, najviše broj glasova koji su dali jeste muškarci od 30 do 44 godine i to je 2392 čoveka glasalo, a 762 muškarca od tih između 30 do 44 dalo ocenu 10. E sad šta je interesantno, kod devojaka je druga priča. One koji su najviše glasale jesu između 18 i 29 godina. Interesantno. I one su glasale, ovaj, 835 njih je glasalo i 494 ih je dalo ocenu 10, što je više od pola koje su, ovaj, kojima je ovo bilo ovaj, da, interesantno. Tako da, ako pogledate, muškarci od 30 do 44 daju velik broj ocena i devojka od 18 do 20 daju velik broj ocena. Što ne kaskaju puno za njima mlađi muškarci od 18 do 29, čak i žene od 30 do 44. Interesantno. Znači, što se tiče Južnog vetra 2, znači on je skoro pre nekih 15 dana, znači bio premijera nešto u Srbiji, počeo da se emituje, iako je ranije bilo premijera u Hrvatskoj u festivalu u Puli. Ista je ono, režiser, znači Miloš Avramović, scenariju je ista osoba i predstavlja nastavak na film i na seriju. Snimano je 2020. godine i uglavnom je snimano u Srbiji, što je jako meni bilo interesantno kao planinaru, što sam prepoznao neke delove u kojima sam bio i ove godine, čak i letos. Tako da deo je snimljen u Klisuriš Drelo kod Knjaževca, neke scene kada stoje tamo sa kolima na asfaltiranom putu, to je definitivno Ždrelo, a i prepoznao sam i kanjon Jerme isto ovaj, u okolini Pirota, gde su mnoge scene kada oni voze uz reku, ako ste gledali film, i kanjon je onako, prolazi ispod nekih stena, to je tamo snimljeno, znači kao planinar, prosto sam, mi upalo to u oči. Što se tiče neke interesantne stvari, jeste da je film probio sve one rekorde da, gledanosti, da. Ne samo u Srbiji, nego u regionu. Sad ne znam još statistike, nisam o tome obratio pažnju, ali priča se nastavlja. I za razliku od neke beogradske priče, što je prvi deo, gde se uglavnom sve dešava u Beogradu, ovo je nešto što se dešava u nekom regionu Balkana. Znači, Južna Srbija, to je Istočna Srbija, i Bugarska, i Hrvatska čak deo filma se dešava. Cijela poenta priča, i ovo je spoiler, prosto moram alert, moram da vam kažem, ako niste gledali film, ja ne znam i da li hoćete da gledate film, i da ćete hteti film da gledate posle svega onoga što mi kažemo, ali ovaj, ono što je ono radnje filma jeste da ta, umeđu vremenu Maraš postaje ono, krupna zvjerka u svetu kriminala, znači jedan onako od narkobosova, razvio je biznis, polako pokušava da novac usmeri u legalne poslove, znate kako ono kaže u Srbiji, za prvi milion me ne pita, a posle sve legalno, otprilike to je ta neka priča, znači ovaj, pokušava da legalizuje biznis, da ubaci u neke legalne poslove, kupovina nekih odmarališta u Hrvatskoj i tako dalje, a ceo zaplet kreće zbog gradnje Južnog toka, ovaj, gde pokušava mafija da primora
znači, seljane da prodaju zemlju za izgradnju Južnog toka. Poznata priča. O, totalno, znači, nevjerovatno, kao ovaj, realnu spravu. U svakom slučaju, ponovo Maraš tu vidi priliku da izigra svog velikog neprijatelja koji se zove Crveni, koji je neki čudan lik o kome ćemo malo i govoriti sigurno u cijeloj priči, i da pokušava da sa seljanima napravi neki poseban deal. To otkriva naravno Crveni i paralelno sa tim, a nikako nisam ukapirao kako se dešava cijela ta priča i odakle se Marašev brat Nenad Maraš, koga glumi Luka Grbić, pojavljuje u toj priči, on odlučuje da mu je dosta toga da vodi fitness salon koji mu je kupio brat, nego hoće da se baci sam u mafijanje, odlučuje da ide za Bugarsku, da kupi heroin neki, da prošvera, tamo uleće u mafijaški obračun, Maraš odlazi da ga spasi brata i cela priča je o tom pokušaju spašavanja, gde se dešava okršaj i onda u jednom momentu helikopteri dolaze da intervenišu i cela priča, da sad ne ulazim u sve detalje filma, ali oko, moram da kažem da je za mene ovaj drugi deo možda je produkcijski mnogo bolji i stvarno je sniman na mnogo boljim lokacijama, mnogo veći je budžet, ali što se tiče radnje, radnja mi malo onako nepovezana, kako sad mali ovaj povezan, kako crna, znači jednostavno ima malo rupa, da. Rupe ima neke u scenariju koje prilično nisu jasne, a i takođe ono, znači u centralnu Bugarsku se spuštaju srpske specijalne jedinice da izvuku kriminalca, alo, molim vas, znači, koja je to naučna fantastika u pitanju i cijela ta priča oko tog Crvenog koji je kao neki lik iza pozadine kriminala u Srbiji koji nosi ofucan kačke da igra šah sa penzionerima i jede krempitu u nekom hotelu, a kontroliše celokupno podzemlje i celokupnu državu i ima utice na bugarsku državu i ostalo, i stalno spominje državu, malo mi je taj lik, onako ta priča o dubokoj državi, jako iskonstruisana, tako da, ali onako film je dinamičan. Čak i u prvom delu ga, on kolje neku svinju, šta je ono? Ali ja sam pomislio, kad sam gledao prvi deo, znači jako mi to asocirao na neku priču da se želeo da napravi paralelu na Putina, znaš, neko ko je, znači onako je, to je putinovski fazon, kolje svinju, ono, lovovo, ono, a kontroliše sve. Ali ovdje, u ovom drugom delu je potpuno ta priča, nekako, ono... Da, baš znači, ono, kao totalno upadljiv, kao ono, asketa neka. Ma, ono, totalno, neke svoje priče, gleda crta, jede krempite i govori o ubistvima, i, znači, jako, jako čudan lik, tako da, eto, neko moje, onako, doživlje je bio, da su mi neke rupe u scenariju, prosto tu, jake. Dok u prvom delu, mislim da nije bilo takvih rupa, da je radnja prosto stvarno mogla da se zamisli u nekom kontekstu Srbije, ovo već ne može da se zamisli tako jako. Pa mislim da je razlog tome baš zato što prvi deo nije planirao, mislim ovo je moja pretpostavka, ne tvrdim da je tako, nije planirao da će serija iz toga da se izrodi, nego da su jednostavno napravili film i napravili su ga kompletnog. A onda je našla serija tu koja je verovatno bila još učinkovitija što se tiče gledanja i što se tiče zarade, onda dolazi drugi deo i ono što sam čuo, ne znam da li je istina, da se planira serija. Tako da mislim da će ona nadopuniti te rupe koje mi ne kapiramo. Pa mislim da sigurno, sam kraj gde, mislim, film se završava time što Maraš drži pištolj uperen u glavu Crvenog koji drži Maraševo dete i prosto u toj sceni se sve završava, očigledno da planiraju da nastave priču. Definitivno. To je definitivno. Mislim da sam, gledao si ti Ivana Ivanovića, da su tamo već nabacili da čak razmišljaju, možda i čak i treći deo. Da, pa bit će sigurno. Da pokušavaju neku franšizu da napravi. Pa mislim da sam to baš i čuo kod Ivana Ivanovića što se tiče franšize, da su već ponudili franšizu. Sad ne znam da li skrećemo sa teme, ali ponudili su franšizu nešto kao Americi, američkoj produkciji, koja bi mogla da otkupi pravo za film i da snimi po nekom. E sad, ono što su ih pitali da li će oni imati udela u režiji i svemu tome, oni kaže još ne znaju, u pregovorima su i ne znaju da li koji će uslovi biti. Ako im ponude takve uslovi ili ako budu mogli, verovatno hoće, a s druge strane, ja mislim da Amerikanci imaju bolje akcijone filmove. Ovo je neki naš, po meni, pokušaj da se napravi neki kvalitetan akcijoni film, ali sad da li je tog ranga, opet ja kažem, meni je bilo
onako, bilo je tako scene, ima jedna scena kada se ovaj Maraš bori protiv bugarskog mafijaša i neko što stuku se u potoku i onda ovaj ga juri, a Maraš se sakri ispod vode, pa izleće iz vode, pa ga napad, ko Rambo da, neka da, priča. Da. Neka, znači, prosto, ga. Pa, ne, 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 to ovo je bilo pre, posle ga je davio, pa. Ali imaš aha. scenu kad ga ovaj traži, upucao je, ne zna gde, dolazi aha, u potok, aha, da, da, a Maraš je ono ispod vode i izleće, znači ono varijanta, samo fao mitraljez, ono, trrr, ko Rambo, ono, koji je to prvi ili drugi deo, znači, opet da. Kažem, to mi je onako bilo nategnuti i onda, znaš, u toj celoj borbi vidi se neko, ovaj, drveće koje viri iz potoka iz vode, i jasno je kako će Bugarin da završi. Završi, da. 5 minuta traje bitka, jasno mi je, znači da će ovaj da nastrada tako što će pa, pasti da. Na drvo i tako se dešava. Tako da kažem, ono, lično meni je, ako posmatram što se tiče radnje, prvi deo interesantniji što se tiče radnje. Jest. Ne kažem da je, da je ovaj, da mi se dopada film, ali kažem prosto opet. Da, u drugom delu ima puno akcija, ali se nekako, pa, kako bih rekao, puno akcija, ali se ništa ne desi nešto. Znaš, postoji ti momenti vijenja motorima, džipovima, nekoliko lokacija se brzo smenjuju, on času tamo u selu, času u Beogradu, čas je negde u nekom parku, ali s druge strane, malo je rečeno. Dok prvi deo ima puno više nekako rečeno, puno dešavanja, isprepletane priče, ima malo to, malo me podsjećalo na te engleske filmove kao Dve čađave, dvocevke ili tako, naravno Dve čađave, dvocevke, baš sam sinoć gledao Dve čađave, dvocevke, ali ni blizu nije toga što se tiče priče, nego tako malo se prepliču neke priče i onda one dolaze u tu neku kulminaciju ili gde se one spajaju. Da. Mislim, prosto može, film je interesantan, yes. može se pogledati prvi, drugi deo, nije yes. da je dosadan. Yes. S tim što, možda ovde da ubacim, znači, naš pogled na posmatranje, znači, pošto je ovo pop kultura, možda čisto napomenemo naše razmišljanje u vezi popularne kulture, kako je Gale rekao, mi posmatramo kulturološke fenomene, to nam je ideja, da nešto što je fenomen tog momenta ili bio fenomen, prosto posmatramo sa stanovišta hrišćanstva i to dolazi iz nekog našeg teološkog pogleda. Mi smatramo da u svakom ljudskom delu postoji dve stvari, a jedno je da je to trag Božje slave, znači da postoji neka priča koja govori o moralnosti ili o nečemu drugom, što može da se nauči primiti, ali i postoji slika slomljenosti. I da prosto tako pristupam svakom delu i ako tako gledaš bilo koje ljudsko delo, ti ćeš nešto naučiti iz njega. Tako da i ovom filmu smo pokušali na taj način tako da pristupamo. Tako, tako je, definitivno. Imam bolje objašnjenje u prethodnim videima, tako da pogledajte. U prvom videu smo to dobro. Hvala ti, baš si mi lepo sad. Ne, bolje sam objasnio radi. Ne, nego si citirao i pokazao si dakle koga si to čuo i šta je. Neka, super. Mislim, okej, važi, ne ljutim se ja. Evo, osjećam se loše ako ti što znači. Okej, u svakom slučaju, eto, pogledali smo ova dva filma i neko naše razmišljanje, eto, šta ti vidiš dobro u cijeloj toj priči, šta ti je interesantno posmatrano uopšte kao ovaj film? Kao ništa, ne, šali se, naravno, šta vidim dobro, pa u suštini... Ajde prvo ono sa stanovišta ti kao neko ko se bavi kamerom i ostalo. Da, definitivno, oba filma imaju u sebi jako dobre pokrete kamere, dobra je kamera s tim da u drugom filmu to drastično ide gore. I ono šta sam ja, onako baš sam posmatrao sve te kadrove, jako su dobri. Baš mi se sviđaju. Kolor korekcija koja je korišćena. Možda što smo i bili u bioskopu. Da, bili smo u bioskopu, znači, na velikom ekranu i stvarno je... U bioskopu je druga priča. Prvi deo mi je okej, ali drugi deo, taj doživljaj što se tiče ozvučenja, muzike, audio efekata, ima jedan moment kada on kao koristi nož pa ubada nekoga pa ga posla čisti. Znaš, na sve su gledali, sve su pazili i stvarno fenomenalno je određeno. Montaža koja je urađena meni se jako dopada. Ima smisla, pitka je i kažu da najbolja montaža je ona koja nisi ni primetio da je montirano. Tako to sam čuo jednu izjavu. Tako da stvarno onako brzo ti se smenjuju kadrovi, ali su pitki. Tako da sve pohvale za čovjeka koji je Lazar, zaboravio sam u prezime, koji je bio montažer. E sada ono što je interesantno isto, muzika je jako dobra. Iako postoji taj deo
tog, ne znam ni šta je, trepa ili nito čak ni trep, ne, neka vrsta repa tog sa autotunom. Jednostavno dobro ide uz film dobro se uklapa i onako imate tenzije dok gledaš i osjećaš je onako super. I u prvom i u drugom jako delu. Jako je dobro uklopljeno, skoro da i ne primećuješ, ali stvarno doprinosi ono atmosferi filmu. Ima, pogotovo u prvom delu ono počinje neki narodnjak koji kod nas je pevao neko. Ali onda skontaš da i Bugari imaju istu pesmu, čak moguće da smo mi uzeli od Bugara i onda počinje na bugarskom ta pesma. Inako ima neki, ne znam kako bi ga nazvali, ali baš ide uz kontekst, tako uklopljeno je uz takve likove, jako dobro se uklopa i onda ti zvuči to i izgleda dobro. Tako da to je nešto što mi je jako dobro, gluma mi je fantastična, nije mi jeftina kao onim serijama da se vidi da je budžet igrao ulogu. Onako, dobra mi je gluma. Jeste, stvarno je dobro, da. Tenzija u filmu, konstantno, ono, osjećao sam je, iako kao sam došao sa nekim gardom, osjećao sam. I ono što mi je isto interesantno, zaboravio sam ime, nisam mogao da nađem, pokušavao sam ima na početku filma, ali drugog dela, da čovjek koji je radio muziku, zapravo nije radio muziku, ali je nešto oko muzike, ne mogu setim kako se zove, i je jedan Italijan koji je radio jednu seriju koju sam gledao koja se zove Gomora i onako ima iskustva i to je dobro urađeno, to je dobro uklopljeno i na nivou je, na nivou je. E sada podsjeća na Hollywood, jako podsjeća na Hollywood, podsjeća na Netflix, opušteno bi prošlo na Netflix ako već i nije, da, što se tiče nekog. I ono što je interesantno, ono što si se ti pitao, koriste anamorfik objektive. Da, ja nisam vidio to. Možda zato što je veliki ekran, pa mi je bilo stvarno onako dominantno da skoro svaka scena ima taj anamorfik. Taj blur, kako se zove, taj blur. Ja mislim da to ne bi ja ni znao, nego mi je jedan malo kod kog sam kupio kameru s kojim sad snimamo. On mi je baš pisao i rekao, kaže, ej, korišćeni su anamorfik objektivi koji su izuzetno skupi, ali jako dobri. I baš su za cinematografiju, to je to. Tako da, ako neko ima i želi da donira, da gleda u cinematik, ja sam otvoren. Apsolutno. Čekam. Da. Ovo je šta, možda samo da spomenem, kad već govorimo svemu o tome, znači već sam spomenuo taj Klisuruš Drelo i Kanjon Jerme, izabrao su jako lepe delove Srbije za snimanje i tu su se potrudili, jer za Ždrilo ja znam da ne znaju puno, ja sam slučajno preko prijatelja bio tamo, a nije neka lokacija, a je jako, jako lep deo okolini Knjaževca, jedan od lepših na Klisura, gde sam bio stvarno nešto što vredi vidjeti. Tako da pohvali za to izbor mesta gde je snimano, super. Ja sad ne znam geografski, da li postoji dva Ždrila? Ima više Ždrila, ovo je Ždrila. Tamo kod Knjaževca. Ok, ja sam bio na jednom tamo kad sam išao u Petrovac na Mlavi. Ne. Ja sam tamo čak i malo gucno vode, ja mislim, topla ali voda. Ali to ti je, to ono je, mislim, izvor, ovo je baš kanjon. Aha, kanjon. Kao Klisura. Da. Nisam bio, ali eto. Jako interesantno mesto. Prilika. Da. Šta još reći, ono što mislim da je jako interesantno u celoj priči jeste reakcija na ovaj film. I možda tu treba da obradimo to pitanje. Ovaj režiser je rekao ovako: ovaj scenariju predstavlja rezultat moje potrebe da na poučan način prenesem mlađim generacijama sve ono što sam kao klinac doživio i preživao 90. godinama na ulici Beogradskog naselja Mirjevo, okružen ekstremnim nasiljem i siromaštvom u svetu bez heroja. Ono što je prvi deo posebno pokrenuo, a drugi deo aktualizovao, bilo je pitanje da li ovaj film promoviše kriminal. I kako sam kaže režiser, to je neko njegovo preživljavanje situacije 90-ih gde nisu postojali heroji. Da. I to možemo videti i u filmu. U filmu pravih heroja nema. Nema, da. Znači, pravih heroja nema i tome ćemo se vratiti kasnije. Ali ono što je značajno, da li uopšte bilo koji film treba, ili može da se kaže da neki film promoviše kriminal ili ne promoviše kriminal. I mislim da je to ključna stvar koju pre nego što uopšte krenemo, da je moramo nekako da obradimo i mi smo, ja i ti smo pričali i oboje se slažemo da film ne može da promoviše kriminal, da se ne radi o promociji kriminala. Definitivno, iako ne znači da ljudi ne doživljavaju to. To je drugo, kako su doživjeli. Kako dožive, ali da ne može se reći da neko delo samim tim što prikazuje nasilje, pa čak i prikazuje ono što je režiser video i želeo da prenese,
da samim tim promoviše kriminal. Mislim da je to jako bitno da se naglasi u ovoj cijeloj priči. Jeste, meni je interesantno da čak i ovaj, u intervju koji kod Ivana Ivanovića glumci ovaj, su bili tamo tog drugog dela i njihovo jeste, kaže da bukvalno mi ne promovišemo kriminal, mi smo protiv toga, ovaj film nikako, i kaže, ko normalan promoviše kriminal? Kaže, ko je, kaže, kada su snimali Kuma ili neki film, ko je, ono, tako da se ja slažem sa njima. Definitivno da film da nije promocija kriminala. Sigurno, ja sam isto ubeđen da jednostavno, jer onda bi mogao reći za bilo šta, za bilo koje ljudsko delo da je prosto promocija tako nečega je. Ili tako neki film da je promocija, a kad gledamo, pričali smo Squid Game, jer Squid Game promocija nekog uvrnutog sveta, da je, znači ne bi mogli tako reći. Nasilje ili ubistvo. Tako da, ajde kažemo odmah u startu, ovdje tu povlačimo crtu, ne mislimo da film jeste promocija kriminala, ali sa druge strane, ono što mislim da nije ni prevencija. I sad ono što je meni bitno da se kaže jeste da ja lično ne verujem da postoji adekvatan način da ti uradiš nešto što je prevencija. Pa ja isto duboko, u suštini verovao sam da postoji, ali kada sam se vraćao kroz istoriju, kada sam se vraćao u prošlost i posmatrao svoje odrastanje, jednostavno, da, ne postoji prevencija ako snimimo nešto i predstavimo ga loše. E sada, odakle to dolazi? Prva stvar da se susrećem kao klinac sa filmom Rane. I to mi je bilo onako film koji pogledaš i posle toga, moram prvo reći da film Rane daleko gore predstavlja sve ove ljude. Apsolutno. On predstavlja da ne završavaju dobro, da su to dileri, da su to zavisnici, da prosperiraju u doba rata prodavajući koje kakve ono, stvari. Jednostavno, katastrofa. I ono kako završavaju ubijeni. Gledali ste film Rane većinom. U suštini, ja posle tog filma razmišljam kao klinac. Čovječe, ovo ne je bilo loše ovakav život. Da. Jednostavno, ti likovi mi postaju uzori. Ali ne samo meni, nego cijeloj mojoj generaciji, svim mojim drugarima, oni postaju. Nakon toga vidimo se u Čitulji. Ja sam srednja škola kada dobijam CD tog filma i to je to. To su ono, Kristijan Golubović, ne znam, zaboravio sam imena, znam da je onaj... ne mogu ni sjetiti imena. Nije bitno, ali u svakom slučaju. Ali ja vidim da moji drugari počinju se ponašaju tako. Počinju kao nešto da se šire, da nose zlatne lančiće sa krstačama. Evo ga, jedan ovdje iz tog doba kad sam bio dizel. Bio težak u kuratu. Bio težak, da. U suštini, to je bila katastrofa, ali za nas je to tad ono, to su uzori. Da. Pa ja isto nešto, znači, malo sa starije generacija, ali sjećam se kada sam kao klinac čitao knjigu Deca s Kodora Zo, koja je onako strašno jedna potresna knjiga, koja prikazuje stvarno jednu destrukciju zavisnosti. Jer priča o životu narkomana koji se prostituišu, koji se drugiraju ono, u WC-ima, u vrat i svašta tamo ima. Ali ja se sećam da je meni to bilo wow. Znači da sam ja rekao wow. Zato što da se meni to dopalo. I isto tako znam, pošto radim u rehab centru, često smo pričali o toj knjizi ili o nekim kao što je Trainspotting, koji je isto sličan. Da je za mnoge od nas koji smo bili zavisnici zapravo to bilo jako privlačna priča. Tako da mislim da što se tiče same te priče promocija ili prevencija, da to ne funkcioniše. Ako ti imaš određeni sklop razmišljanja, ako si već privučen kroz celo svoje odrastanje, poruke koje primaš i ostao određenim stvarima, da takve stvari prosto, čak i ako su prikazane negativno za tebe, su pozitivne. Jesu, definitivno. Definitivno, ja moram reći isto da to je toliko na mene ostavilo uticaj da sam ja priželjkivao takav život. I onda sam posmatrao tamo tek 2000-ih kada heroin dolazi na ulice, ono i jeftin je i svima je dostupan. U našem kraju, tamo u Futogu, dakle smo, svaka kuća koja ima ono što bi rekli muško čeljade je postao narkoman ili dealer. Ili su, ja u tom momentu oduševljen time. Ja se sećam, moj brat koji u tom momentu za mene heroj, on je narkoman, bukvalno.
I ja ono kao, šiu, brate, ja čekam da se otrgnem od Kevića, da se mi drogiramo zajedno. Da, da, to je neverovatno, znači. Ali, sa druge strane, što mora da se kaže kada o ovome govorimo, da film ovakav može da funkcioniše samo u okruženju koje je, koje ima taj pogled na svet. Mm. Znači, ovaj film ne donosi radikalnu poruku, nego prikazuje situaciju, kako i sam režiser kaže, ovo sam gledao, to sam prikazao. I već, oni svi klinci koji idu napaljeni da gledaju film, oni su već napaljeni. Znači, već postoji, mi odrastamo u društvu u kome su stvarno mnoge moralne norme, standardi promenjeni, izvitopereni, gde se bukvalno postavlja pitanje da li otići odavde ili ovde ima budućnosti, gde mnogi ljudi razmišljaju u Srbiji, je vredi uopšte ostati u ovoj zemlji, je ovde ima pravde, ima mogućnosti, ili je kriminal jedino rešenje. Mislim da u tom odrastanju gde ti ono razmišljaš ovako, je da li meni vredi da završim školu, da budem dobar, da će zbog fakulteta napredovati, imati dobar posao, da pitanje je da li ne ili ne, ili će one komšije koji ono, znači ono uzeo pištolj i ne znam, tako da mislim da, da mislim da prosto film prikazuje našu realnost. Zato je po meni ono što pozitivno smatra, da je on sekciranje naše realnosti. Znači on prikazuje, posebno prvi deo, onako uzeo je skalpel i prikazao jedno srpsko društvo gde nema heroja i gde se heroji više ne cene. Tako je. Znači to je, ljudi, pogledajte, Belivuk, mašine za mlevenje, reč našeg predsednika koji to je opisao. Znači, da, definitivno. To je potpuno ludilo, ovaj, razne priče po tabloidima, pa sad više nemaš novine da se ne prenosi neke tako, znači jednostavno. Mislim da je to samo sekciranje. Jeste, definitivno. Ja bukvalno kada posmatram to, ja se opet vraćam to, jer je to bila moja priča. To sve što si ti naveo, to je bila moja priča. Ljudi koji nisu heroji su tvoji heroji. Ništa dobro. A zato što si već pripremljen tako da razmišljaš. Da. Zato je, sećam se kad smo u rehabu krenuli prevenciju narkomanije, Jana, naš drugar, je smislio nešto. Prva priča je bila da napravimo program koji će se zvati Nije im biti narkoman. Ali onda smo ukapirali, ne, to je pogrešan nasilj, zapravo in je biti clean, je nastalo kao ideja da ponudimo ljudima nešto drugačije. Tako nešto gde ćemo govoriti o pozitivnim vrednostima, ne o negativnim. Promovisati učenje, čitanje kao nešto što je ono što te čini cool. I mislim da mnoge države koje su pobedile zavisnost, pobedile su zato što su uradili da je cool biti dobar u nečemu. Tako je, definitivno. Znaš, ja, na primjer, kada sad ti spominjaš kao cool je učiti, meni to nije bilo. Ja sam mrzeo da učim. Ali zapravo, ja sam živeo u laži. Ja sam zapravo voleo da učim, ali stvari koje sam ja želeo da učim, koje sam voleo. Sećam se kad sam htio naučim da zviždim, ja sam ožvalavio sav čovječe dok ono na prste, znaš. Nisi tako naučen dan danas. Pa znam, zviždim, šta te, ne smem zbog mikrofona. Ili da savijam ove kapke, znaš. Ja sam bukvalno prolazio kroz bolove da bi izlomio kapke, da bih mogao da ih izvrnem i da plašim ljude ono kad ih izvrnem. Znaš, vrate do daška. Ali da uzmem da čitam knjigu ili nešto, ne. I srednja škola, neko pročita knjigu, mi ga zezamo, nećemo pričamo sa njim. Ili neko uzme. Šalim se, pa da, to je bilo moje društvo. Isto. Bukvalno, znači sad će se. Ja sam čitao 6 knjiga čak nekad nedeljno i niko to nije znao da čitam. Znači da 2 puta nedeljno idem u biblioteku. Ok, to idemo. Radio. Da. Gasi kameru. Baš smo. E sad, šta znači ovo sekciranje, bi rekao da je pozitivno. Da. I iako je jako teško reći da je nešto tako pozitivno. A sad negativno, šta stvarno doživljam kao loše u filmu. Prvo, ono to ste već napisao, taj prikaz Bugara. Znači, u drugom delu, znači, Bugari žive, narkomafija koja zarađuje ogromne novce, živi u Selendri gde gaje ovce i gde majka onako čisti, ne znam šta ono tamo čisti kad dolazi. Ne znam, ali ono totalni divljaci. Ono. Totalni divljaci, ono znači, hotentoti koji su do... Ne, ovo je sad bio stereotip što sam rekao, hotentoti. Znači, totalni divljaci, haos. Znači, to prikazivanje, znači, i to je tipično za srpski način prikazivanja filmova. Ranije ono Albance, ono masakrirali o to sve tamo sa Prokletija, ovde Bugare. I mi smo nekom Bugari, Buras. Pa da. Samo pogledaj ove filmove, da tipa kada Šerbeđi ili nekog glumi, nekog Rusa ili Srbina, znaš, ovaj, ono u Kini jedu pse, Srbi, ono, katastrofa, brate. Znaš, mi smo za neki zapad
bubri. Pa, a da, ali tako da to je opet ono što mi svi kukamo, jao kako nas tako prikazuje, a mi druge prikazujemo na taj način, to mi se stvarno, ja mislim da za radnju filma apsolutno nije bilo potrebno prikazati ne. Narkomafiju kao nekog ugaju ovce i ne znam, živo pa, nekoj da. Selendri. Da. I, pogotovo kad... I onda ona grupa druga koji su ono, da, ajde da, narkomani ludaci, ne, ali ono... su toliko perverzno, izopačeno. Ja znam narkomane, ljudi ono stavno, ali ja stvarno radim s narkomani, ja ne znam primjer takvog ludila da, među ne. Narkomanima. Ja, ali to kako su ih predstavili, znači to nešto, nego bukvalno kao, ja sam imao osjećaj kao da gledam Pobesnelog Maksa. Znači, no, da, eto, da, da, znači totom. Ono totalno ono... Znači liku su zube, ono skroz prljavi, ne znam kako. Jeste da narkomani često imaju trule zube, ali ovo je bilo preterivanje. Preterivanje, znači. Nešto nisu trudni, nešto su prljavi kao da... Pa onda ona vrši nuždu tamo pored kola. Da, mislim, da. To stvarno je ono, jedan stereotipan užas. Prikaz, užas. Prenaglašen, znači po meni, znači katastrofa, nije mi se jako to dopalo. I mislim da nema, ništa ne bi izgubio film da su ovi prikazani kako i to je stvarno izgleda. Znači, yes. Ljudi koji imaju novca, ljudi ne gaje ovce i ne žive kako je to prikazano. Znači, narkobiznis je ogroman biznis. Yes. Tako da nemojmo da se ono... Što ne znači da nema na selu ljudi koji i to rade, a i bave se ono trgovinom. A to su znaš, sitni, ali brate. Pa da, ali u suštini... Ono... Ovaj, svega ima, znaš, ali ovo kako je prikazano, to je baš bilo ono divlje, znači, brate. Divlje. I ono, ja bio sam u Bugarskoj puno puta, znači, alo, molim vas. Da, da. Znači, minus. Pitam našeg Petra. Da, šta da. On misli iz Bugarske? O, jao, Petar bi ono odlepio. Odlepio, da. Da. Okay. Druga stvar, šta ti si onako nešto? Ono što ja, ovaj... Pa ja sam uglavnom malo analizirao ovaj lik Petra Maraša kad već govorimo da. O lošim stvarima i već smo pomenuli da ne postoji... Ajde, možda pre Petra Maraša, možda i ovo, pošto mislim da je to centralna priča. Ajde. Pitanje duboke države. Znači, taj crveni koji se pojavljuje, koji je tako neki zamagljen lik koji kontroliše sve iz pozadine. S jedne strane, mi se jako nije dopao. S druge strane, što smo spomenuli, Južni tok i cijela ta priča o otimanju imovine, znači to je ljudi... To se dešava. Znači, taj Jest. Pritisak na ljude da prodaju, Jest. Manipulisanje, uključenost mafije u sve te stvari, pa, da. Korupcija koja, znači... A mislim da je baš sad... Mislim, to je možda čak i pozitivan aspekt reći zato što to govori istinito iz našeg društva, ali sa druge strane je ona užasna. Znaš što je meni interesantno što si ja pitao, kako je dozvoljeno strane države da se tako nešto snimi? Ne pojma. Znaš, jer... I da država finansira. Da, i da država finansira, ali znaš što mi je isto interesantno? Onda gledaš, na primjer, kako se zove, Balkanski špijun. Balkanski špijun prikazuje istu stvar, a snimljen je kad da. I dalje komunizam bio jak. Može. I kako je dozvoljeno da tako nešto prođe, znaš, i da on zapravo tovari državu, čoveče. Znaš, ono, ali znaš šta, ali kad pogledaš ovako, znači tamo je prikazan istok Srbije i grupa seljaka koja se buni, ne da bi zaštitila svoj kraj, nego da bi podigla cenu. Tako je. I meni pada na pamet da je bukvalno to namešteno, jer na istoku Srbije su ogromni borci za tako dobrobit je. Njihovog kraja. Ima i toga, da. Znači, ono, tamo se ljudi su ono fizički se obračunavali da zaustave uništavanje da. Svojih reka. Imaš onaj most kada na ono prolaze, pa tamo piše stop, mikro. Da, stop. Da, znači, to je Temska, to su neka mesta gde su heroji ove države se borili da sačuvaju svoj kraj. I ovdje je pravljena paralela. Meni to izgleda kao da je namjerno prikazano da ti borci za prava su zapravo neko ko se igra. Znači, dajte novac, naganjamo cenu, prodat ćemo mi reko, dajte pravu cenu. Tako da, opet veliki minus. I ono što poznajemo neke ljude, ja ne toliko lično koliko ti, ali znaš, i ljudi, možda smo i neka imena, i Ćuta koji se tamo borio protiv mini hidroelektrana, znamo koliko je čovjek krvario, brate. Pa da, pa, i onda ga njega navlača, ti si hteo da gradiš elektranu. Da, ti si hteo. I to je znači, ono, užas, da, bilo užas. Na prvom. Pa isto onaj čovjek mislim da si nekada da je izgubio dete tamo. Negde Desko, tamo. Da. Čovjek koliko je samo dobio prijava. Koliko se borio i znam da smo i čak sakupljali novaca da mu pošaljemo da plati sve te prijave protiv njegove borbe. Pa onda imaš onog čovjeka što je očistio bagerom ili čime već očistio. Pa smeće. Očistio smeće pa su ga kaznili. Mislim, ima gomila primjera. Pa ima onda onih, koliko je bilo, 8 žena ili 80, ne mogu sjetiti sad broj. U Bosni?
ne u Bosni, nego isto ovaj, koje su isto oterale neku Bosnu. A nije 8-8 žena, pa to je Temska. To Temska, su, jel? Ili neka nesko se ovo na Staroj planini koje da, su sprečile žene. Koje su sprečile, da. Da. Znači, bukvalno. I čisto znate, žene su često mnogo, mnogo ovaj, veći borci i hrabri. Vesna, Dragana, mislimo na vas. Da, da. Potom, svaka čast. Ali, eto, to je ono što mi se nije dopalo, je prikazano nešto što je stvarno velika borba. Znači, u jako negativnom da. Kontekstu kroz tu priču. I krenuo si o Marašu. Da, ovaj, okej, okay, da, o Marašu, da. Ono što, kada posmatram taj lik, jednostavno, ono što se dešava, da iako smo rekli da nema heroja, to smo već rekli, ali nekako ovdje ga prikazuju malo drugačije. I ja bi to zamerio možda, ovaj, da je on nekako predstavljen, pogotovo u drugom delu, kao fin, elokventan, voli porodicu, planira za ženu i sebe neki dobar biznis koji je legalan. Sa druge strane, počinju se uoči pod kožu. Pati što nije sa svojom porodicom. Da, da. Za svoga brata će. Za svoga brata. To je te da. Momente. Ali ono kako ga ovaj, jednostavno dopadljiv je. Da, jest. I sviđa ti se i počinješ u lošem da biraš bolju opciju, jel? Da. Definitivno da, to nije prva serija u kojoj to se predstavlja. Ja znam onaj Peaky Blinders, ona serija, gledao sam da je lik, brate, katastrofa, taj Shelby, kako se, ne zaboravio sam ime, Thomas Shelby, koji je ubica, koji je dealer, koji namješta ljudima smrt, namješta koje kakve prodaje, spletke sa državom, sa svim, i na kraju kad se bori protiv neke mafije, ja u srcu se ono kao za njega navijam, ajde, roknih, znaš, i bukvalno ovdje to doživljam, da ja ulazim i počinjem da navijam za nekog ko je katastrofa. Katastrofa, se, kraljevac kolač. Ne samo to, nego on na kraju pobija ljude protiv kojih se bori i na kraju ono završava u zatvoru. Jer se predaje da bi izbavio svoju ženu, on se tamo zalaže da ode u zatvor u prvom delu i na kraju on ovaj, dolazi do policajca koji ga je uhapsio, zapravo s kojim ima dogovor da bude uhapšen i šapuće mu na uvo kao čim izađem idemo iz početka. Kao sve i ovo nanovo, što bi rekao. Da, uopšte nema ona promjena, neka katarza. Nema promjena, nema kajanja, nema nikakvog... Nego jednostavno, to je to, ovo je život i ja nema predaje, idemo najjače do kraja. Da, da. Iako gazimo. Je režiser rekao da on neće da prikaže da ima heroja, ali ovdje stvarno na neki način odrađena empatija prema tako negativcu. Je, tako je. A u prvom delu još gore. I ovaj, to smo ja i ti pričali znači, za mene taj lik neko ko ukrade kola tvoja i onda te ucenjuje da platiš da kupio kolo, znači, alo, pa to je ono nešto što vada jedno od najgorih tipova kriminalaca po meni. Ja sam to doživio u mojoj porodici, došao je od moje supruge, sestra iz Italije, kupili su nova kola, znači uz dvorišta su im istarali kola i kola su nestala. Znači, dan danas oni se muče zato što su ono ostali im krediti, dugovi, ovo ono. I sad, takav neki lik da je pozitivan, pa nije pozitivan, to je ono smrdina. Kakav pozitivan lik, znači, u cijeloj toj priči. I pokazuje taj neki lažni, ovaj, lažni neku moralnost takvih likova. I to si mi skoro ispominjao primjer iz Sarajeva, prijatelj što je doživao. Da, to je interesantno. Ovaj, na nečemu da sam imao priliku da slušam, to je na tim ovaj, nekim EOS govorima koje su stvarali Evanđelsko udruženje studenata, to možete, ako se student potražiti, ovaj, ima u Novom Sadu, Beogradu, Kragujevcu, i da vidite o čemu se radi. Uglavnom, imali smo misijsku nedelju i Slavko Hadžić, naš dobar prijatelj i brat, Slavko, brate, pozdrav ovom prilikom, ovaj, priča ovu priču. Njegov rođak, da li mu je stric, ujak ili ne mogu se setim tačno ovaj, koji, u kom su u srodstvu, imao je, kupio novi auto i u Beogradu mu nestane auto. U jednom momentu im se javlja, nekoga zove i kaže auto ti je kod nas, ako hoćeš auto, prati sljedeće instrukcije, toliko i toliko novca na toj i toj lokaciji ostaviš i čekat će te auto. Međutim, on kaže, ok, moj auto ima posebnu opremu unutra, kako ja da znam da će sva oprema biti nazad? I on kaže, vidno, ovaj, sad neću da, ovo ću izostaviti ovaj deo, kaže, ali glas
koji je sa druge strane ovaj, žice i kaže ovako, a čuj brate, častan sam čovek. Da, znači, pa to je ta priča, znači totalno priča o Marašu i, i mislim da je to ono što je opasno, čak i Al Jazeera je pročitaću ovaj komentar, kaže ovako u jednom članku, kaže kakva je poruka filma Južni vetar 2 ako ne ona koja širi, koja se širi medijskim prostorom podstaknuta marketinškom strategijom privlačenja u kino publike, već ako je ona, ona sublimirana, skrivena, lukava. Možda je, možda da je u vremenu potpunog društvenog kolapsa u kome obrazovani napuštaju zemlju u potrazi za dostojanstvom i srećom, jedini način da se čovjek spasi od siromaštva, pristanak da se životna egzistencija omogući sudjelovanju kriminalu. Mm. Kaže, ne verujem da film promoviše kriminal. Ali kroz lik Maraša on to indirektno čini. Da. Šalje tu poruku. Šalje poruku. To je poruka filma, ne može i... da se kaže. Znači, gde vlada mulj, ono, ističu se tako ono, žabe i to je to. Ali znaš što je sad me opasnići na onu priču, smo pričali o, o, o našoj, pa ja kažem, političarima i, i, i jednostavno da kada spomeneš, kada, kada im kažeš da, da, da oni, da, da, kako bih rekao, kada im spomenemo o tome da su korumpirani to, oni, oni će ono skočiti sve. Ako im kažeš da, da, da lažu, ne, neće toliko, ali ako kažeš o toj sramoti, kada im prebaciš tu sramotu, je tu počinje ono da no, se... Da, kako ti meni kažeš. Ti tata. Meni kažeš to, da, kao da, da sam ja lopov, ja, kako te nije sramota, pa da. To nije. I kod mene u familiji postoji jedna, ovaj, kaže, a, snašao se čovek. Da, znaš, snašao se, tipično. Snašao ovaj, se. Ili jedno sam čuo, kaže, kakav je to lik bio, kaže, pokroje... Kaže, ma pokroje ne znam koliko stanova u firmi, kaže, i onda završi na rečenica, pametan čovjek. Pametan čovjek. Ja izgorim na to. Da, da, da. Znači, ono... Ali mislim da je to, to, znači ono što smo rekli, to je naša klima, Južni vetar prikazuje tu neku, neku kulturu, da. Način razmišljenja i gura dalje, ja mislim, kroz lik Maraša, ne ostao sve, ali mislim da je lik Maraša stvarno onako jedna destruktivna jest, poruka. Jeste. Yes. No. I mislim da suprotno od svega onoga što, što mi verujemo, a to je da, a, da dajemo bolju opciju. Za ono, ne govorimo loše protiv toga, ne govorimo loše za, za ovaj film, da želimo da damo bolju opciju. Tako da gledajte Gospodare prstenova. Eto. No, super. Omiljeni moj film. Da, da. Ili Ben Hura. To su sve hrišćanski filmi, ako niste znali. A dobro, nismo mi ni protiv da se ovo pogleda. To je jasno, mi smo prvi pogledali. Samo prosto... A, ovo smo, eto, tako nekako, naš doživljaj cijelog, cijelog te priče od početka, jako izrazito negativan doživljaj lika Maraš. Definitivno, zato što utiče na mlade. I baš ono što je Stojčar rekao, ovaj, puno mladi je pogledalo film. I puno mladi koji su ono, u trenerkom, to se danas zovu gaseri, ovaj, u, u vreme ovaj, tvoje i možda je malo zahvatilo mene, su bili dicelaši, ali ono... Da, okej. Okay. Ja ne znam šta više da kažem. Znači, da li ćete gledati film, nećete, to je na vama. Čuli ste šta mislimo da je dobro. Da. Znači, a čuli ste šta mislimo da je, da je loše. Jeste. Ima puno toga ovo, još da se kaže o filmu. Ne želimo da davimo, ali bi nam značilo da nam kažete šta mislite o ovom videu. Tako je. Značilo bi nam da kažete u kom pravcu ono možda možemo dalje ići. Jedan sam, mi želimo da se razvijamo i želimo da pronađemo naš stil, želimo da koristimo humor, ali želimo da i ozbiljno prinesemo ovu ovaj, priču svetu i da jednostavno stanemo i kažemo ono šta, šta vidimo. Također kao, kao dva sveštenika mi volimo drevnu poruku koju, koju hrišćanstvo donosi i ono, to je poruka o Isusu Hristu koji zapravo jeste ključ svega. I a u ovom kontekstu u ovom poruka kontekstu, svi su sagrešili i lišeni slavi. Tako je. I jedini... Što ste htjeli, ja ste prekinuo, meni je to da, totalno. Da, ovaj, to, to je nešto što sam htio da kažem i da mislim da je on role model za, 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 za svakog čoveka. I ja ovaj, sam jedan pastor, Saša ovaj, iz, iz Sarajeva je, je rekao, kaže, ja sam bio fasciniran osobom Isusa Hrista. Pa eto, probajte možda to da istražite. To je mnogo bolji model, da. I mi mislimo da, da tu ima puno veća pobuna i puno veći bunt protiv društva, protiv svega, jer što bi rekao Alistair Cooper, sad citiram ono, Alice Cooper ovaj, kaže ovako, ovaj, mnogo je lakše, meni kaže, ovako citiram, u stvari parafraziram, kaže, mnogo je bilo lakše da uđem u hotel
i da ovaj porušim ono sve, da se napijem, da se napijem i da uništim sve, ovaj, nego sad ovo što jesam kao hrišćanin, kaže, e, to je kao ovaj mnogo veća pobuna, to je mnogo teže biti i to je mnogo teže ovaj se dokazati. Tako da probajte ovu vrstu pobune. Tako. Za mene nekada je pobuna bila heroin, novac, auta, žene, danas je ovo pobuna. Danas kada ustanem i svaki dan da donesem ispravnu odluku u kojoj ne stojim, ne stojim uvek dobro i ono, svestan sam ove poruke. Svi su sagrešili i lišeni su slave Božije. I a da je Bog tako zavolao svet, da je dao svog jedinorodnog sina, da umre za nas, da svako ko veruje u njega ne propadne, nego ima život večni, pa i kriminalac. Tako je. I ono, a ovo da ću stati, a možda bi jednu poruku ovaj poslao, je možda pogleda Miloš Biković. Jel može? Okej, okay. Brate Miloš, nemoj da reklamiraš kladionice. Pa nemoj, ružno je. A, I ako misliš da je to okej, okay, dođi brate kod nas u centar, da vidiš ljude, da vidiš porodice kako izgledaju posle kockarnica. Tako da, ružno je, glumci rade šerbeđija i tebi kažem to. Nemoj, pa vi ste heroji nacije, vi ste heroji mladih i drugi se gledaju na vas. Tako da, tako je. Ovaj, nemojte da vas po lošem zapamte. Ljudi, subscribe i blagoslovite ono dube subscribe ili prati. A blagosloviti ono dugme zvonce, zvono je drevni hrišćanski simbol, tako da pozvonite nam. Tako, pozvonite da dobijete obaveštenja i znači nam ovo, javite nam šta mislite, koji film se vama sviđa, koju poruku vi vidite iz ovog filma, šta bi ono podelili sa nama i jednostavno to je to, hvala vam, vidimo Pozdrav. Se i to je to. Vidimo se, čao. Ćao.